Ekipa Telegrafa nalazi se u Veterniku ispred kuće Dragojevića i to samo dva dana nakon što je Dejan Dragojević pobedio u Zadruzi 5 i odneo nagradu od 50.000 eura. Kako se spekulisalo, njegova majka Biljana opremila mu je momačku sobu, tačnije renovirala. Mi smo došli da proverimo kako ona sada izgleda i kako se oni slažu. Pa, hajde da vidimo. Dobrodošao u svoj dom, je li tako? Što je najgore, da. Takođe, dobrodošla i ti. Evo, kao što vidiš, nalazim se ovde. Malo mi je neprijatno kad mi dođu tako pitanje. Znaš, kao, u svom domu sam gost. Dobro, sad, prespavao sam drugi dan, treći dan već nisam gost. Prvo, hvala na gostoprimstvu. Hvala što ste nas ugostili danas kod vas u dom. Mislim da... Evo, biću objektivna, ali majčin osmeh sve govori. Da. Ćao, dobar dan, dobrodošli. Da, ja ne znam da li je neko srećniji od mene. Tako da, evo, što kažu, dva jablana su pored mene, fali još Suzana, ona nije trenutno tu. Ali, svakako sam srećna mnogo. Biljana, ajde... Tu i Davide, da ga ne zapostavimo. Nekako sam ovdje. Davide, ko je najzaslužniji za ovo okupljanje danas? Za ovo okupljanje? Što ste ponovo na ovom? Pa svi, cela porodica. Cela porodica je jednostavno, eto, mislim, dokazali smo to šta znači. Porodica smo tu kad je najteže i da smo uvijek bili tu jedno za drugo. Sad, šta god se dešavalo, ja kažem, to je neka ružna prošlost. Sve se to dešava sa razlogom, svako od nas prođe neki ružan period u životu. Svako od nas udari glavom u zid, ali opet bitno je da kako idemo ka budućnosti i šta radimo. Tako da eto, opet svi nastavljamo tamo gde smo stali. Za mene je tamo kao neki ružan san da je bio koji je eto, prošao i sad je sve kako treba. Dejane, moramo da se vratimo u septembar 2021. godine, tvoj ulazak u Zadrugu. Da li si mogao da sanjaš da ćeš u julu 2022. biti kod kuće? Čudno mi je. Nisam ovo što mogu ni da zamislim da ću biti kući neko ko... Sve to se dešavalo u hodu mi se promenio život. Mislim, nije sad samo promenio, nego mi se vratio na staro. Život koji sam živao pre, koji sam negde potisnuo i pokušao da zaboravim i gde smo krenuo leđa, desilo se to da u 10 meseci se vratim kući, da opet sedim sa mamom, sa bratom, sa sestrom, sa tatom, da su svi ljudi tu iz okruženja, da kad izađem na ulicu sretnem sve poznate ljude s kojima sam bio, koje viđam od malena i s kojima se družim i koje sam poznavao, tako da nisam mogu ni da zamislim da će mi biti sve ovako u životu, ali eto, hvala Bogu, sudbina je takva pa dala je najbolje meni. E sad, moje sljedeće pitanje je upućeno tvojoj majci, jer čini mi se da su majke te koje uvek najteže preživljavaju sudbine svoje dece. Biljana, kako je bilo gledati sve te nemile scene koje su se događale u Zadruzi i koja vam je ostala onako upečaćena u pamćenju i koju nećete nikada zaboraviti, koju ste najteže nekako prihvatili? Pa znaš kako, svaka scena mi je bila strašna. I sad kad pričam, bude mi onako, kako da kažem, one njegove lupe u zid kad je lupao se. Najgora scena je bila kad je glavu razbio. To je bilo strašno pošto nisam mogla da shvatim odakle mu tolika krv teče i šta je u stvari, šta se dogodilo. Ali dobro, sva sreća, sad je to iza i to je prošlo. Bitno da je on čitao, da je u celom... Vidjet ćemo kao da li sam faličan kad prođe kao mjesec dana. Da, ali to su svakako scene koje su zaista bile strašne. Neke nisam mogla pogledati do kraja i dosta stvari nisam gledala, samo su mi slali klipove i šta ja znam, radila sam i baš u tom periodu sam imala dosta posla, tako da nisam propratila sve, ali sam na YouTube i onda kad počnem da gledam, kad dođe neka scena ja prekinem, nisam baš mogla, stvarno je bilo katastrofa. Recite mi tu noć kada se to izdogađalo, mislim da to bila Srpska Nova godina, ako se ne varam. Gde ste bili, jeste sami to gledali i šta ste prvo uradili kada ste videli da mu je glava razbijena? Pa, Mugos i ja smo gledali, čekali smo Srpsku Novu godinu, gledali smo televizor i ja sam baš okačila njega i Tina, mislim da je pevala, ili Tina Ivanovića. I on je tu nešto nju zagrlio, ona njega peva i nešto super je bilo.
I ja kažem, jao, rekao, samo da izdrži, da ne prilazi dotično i do kraja i šta ja znam. I ovaj, veseo je i super, baš onako ide i nekako sam mislila, rekao, to je to, sad se trgao i postavim sliku na Instagram i posle neke 3-4 minuta haos se dogodi. Odjednom on viče, riče, krvav je. Ja ne znam, znači u šoku sam bila. Davide, ti si neko ko je seo u auto odmah, jel tako, kada su to svi... Da. Ajde, ispričaj nam kako je izgledalo. E pa nisam, ja sam bio, za srpsku godinu sam otišao u klub jedan tu u Novom Sadu na Tvrđavi. I onda poslali smo tu sliku i onda kad sam imao sliku, to je katastrofalno. Ne mogu da dobijem taksi, pa sam onda trčao dole s Tvrđave da uzmem taksi, dođem do Veternik da uzmem kola i sedao sam u auto i odmah sam išao za Beograd. I mama je htjela da ide sa mnom i odmah sam nju pokupio i išli smo brzom brzinom, ja kažem, baš smo jurili i tu mi je Miljana sam se zvao, tu mi je on pomogao puno. I onda smo ispred Šimanovaca, baš kad je on stigao sam ja isto kolima i onda je on tu nas video, već to je bilo ne znam koliko, jedno 2-3 ujutru. Stvarno je bilo katastrofa ta slika i to mi neće, ja to stvarno sam rekao svašta. Jednostavno ideš tamo i ne znaš šta, čovjek se ono uništava jednostavno. Prolazi svašta kroz glavu, teško. Ja sam bio stalno na relaciji Novi Sad, Beograd, bukvalno kad je on počeo sve to da radi, ja nigde nisam ni išao u suštini, nego sam bio tu uvijek na oprezu. Ali da kažem, opet ta neka sreća u nesreći, sve to odvratno što se desilo i ta noć, od sljedećeg dana je se on totalno onda okrenuo i počeo da bude ono što jeste. Jednostavno je se trgao, presekao i onda sam ja vidio sam u njemu, u njegovom pogledu sam vidio da nije morao ništa mi kaže. Samo kad me pogledao, jednostavno sam znao da će da okrene i kogod mi su mi drugi govorili da će opet kao nešto biti, ja sam rekao nema od tog ništa. Jer posle toliko vremena meni tako da nisam imao kontakt s njim nikakav, tako da me pogleda i slično znao sam da mi veruje i da opet će da krenuti na bolje. Da li si u tim trenucima bio svestan koliko bol nanosiš svoje porodici i generalno da li si bio svestan svojih postupaka i da li je ovaj moment o kom smo govorili uopšte bio prelomni trenutak u zadruzi kada si ti u pitanju? Pa znaš kako, nemamo svijest uopšte tamo da sad, na primjer, ja se iznerviram pa odmah čuknem nešto, zato što ne možeš drugačije izbaciti ni tu bes, ni agresiju, ni ništa. A nisam znao sve dok nisu puštali uspomene, pa sam vidio neku scenu gdje lupam i onda vidim, znaš, žalim samog sebe, Bože, dovedem se u tu situaciju. Onda juče kada sam gledao, pošto sam bio u emisiji, i gledao sam, puštali su snimke gdje sam isto lupao, udarao, skakao, plakao, meni bude teško. I onda sam rekao, zamisli kako je njima bilo kući, gdje gledaju mene, a ne mogu ni da me pitaju ni kako sam, ni da me, mogu samo da vide da li će mi neko prići da me pita kako sam, da uopšte neko bude pored mene. Tad ne može niko ni da ti priđe ni ništa. I tek sad shvatam koliko sam u stvari njima pravio probleme i koliko su se oni više sekirali nego ja, zato što ja to razbijem, mene to prođe. Već sutradan, ali napolju to bude, pa piše kako je deki, pa šta je ovo, pa snimak jedan, pa snimak drugi. Ta noć je bila katastrofalna. Mislim, to stvarno nisam mogu uopšte da imam predstavu kako je. Pitao sam svaku koju bi ulazio kako je to izgledalo, rekli su, Bože, sačuvaj. Tako da negde mogao sam dosjetiti. I onda sam posle toga pokušavao da što manje imam tih nekih scena, zato što znam da posle toga što sam uradio, možem biti samo još gore, da li ja udarim, bacim ili bilo šta. Ali to je bio stvarno prelomni trenutak. I taj trenutak mi, koliko god da je nekako loš i morbidan i ne znam kako bi ga ko nazvao, ne bi preporučio nikome, ali u tom trenutku posle toga sam nekako, tad sam samo sebi priznao neke stvari. I onda mi je bilo mnogo lakše da samo sebi kažem, malo me Munčino, moraš da nastaviš dalje i to je to. I tako da mi je drago zbog toga. Mislim, šta da radi, znaš ono, živ sam, zdrav sam, hvala Bogu, nisam se nešto osakatio, nisam onesposobljen, ali sam zdrav i evo me kući. Ali mama je najteža stvar me preživljavala, jer ona je najgore. Da, ja kad sam video, mama i zaplakala. Kad sam video njih dvoje su bili bledi ko krpe. Ja sam bio sav umotan, umotali su me tamo kao da sam ne znam šta i oni šta je, lupali su na kombi, nisu mogli da pričaju sa mnom. Nisu dozvolili iz produkcije, zato što morao sam odmah da uđem unutra. I onda sam vidio samo njih onako, to je bilo možda desetak sekundi ono dok se otvarala rampa i oni su stojali tu kod kombi i krenuli ka kombiju,
bledi ko krpe. I onda ja prolazim kroz glavu, bože, šta je to? Video sam urgentno kako su ljudi su se skidali da mi daju da se obučem. Maltene su ljudi hteli da budu goli, to je bio januar, skidali su da mi daju, pošto sam ja bio u kratkoj majici koja je bila krvava. I onda reakcija tih ljudi i njih kad sam video kako su bili bledi, rekao, nova godina, znam da junac izlazi, David negde, rekao, otkud da su tu? Tako da sam posle toga shvatio da je to verovatno bilo ono, bum. Da, shvatio si to tada, ali da li si nakon svega shvatio veličinu porodice i kako sada gledaš na proteklih 5 godina? A jesam, shvatio sam veličinu. Što je najgore, ne mogu da verujem da u određenim trenucima sam pokušavao negde to da osporim, da kao, znaš, me ne interesuje, dok eto nisu bile te situacije gde sam stvarno vidio da su uz mene i da sve što rade, da su tu, bilo mi je mnogo lakše. Zato što kad izađem znam gde ću, znam da su tu i onda kako se bliže kraj realitija počeo da mu udara to da sam 5 godina oterao ljude od sebe koji su mi na kraju pružili ruku i izvukli me iz svega i ko zna gde bi me život odveo da sad nije ovo ovako, da sad ne sedimo zajedno, da sam morao da idem da se vučem po stanovima, da se čujem s nekim na silu samo da bi prespavao kod nekog, znaš, život bi ko zna gde bi me odveo. Međutim, eto ono što uvek kažu ljudi, porodica je majka, neko ko ti nikad ne okreće leđa, isto otac, brat, sestra, sve što imaš. Tako da, ovo je živi dokaz da je porodica uvek uz svakog. Tokom ovih 10 mjeseci dosta se spekulisalo i o toj veri. Naime, mnogi su nagađali da li si promenio ime, da li si prihvatio tuđu veru. Ja bih želala da čujem od tebe kako stvari stoje i da objasniš za sve one koji ne znaju. Ok, donesem u svinsku glavu da podaremo. Da podaremo zakmo. Znaš kako, ja sam tu juče na intervju rekao. Neću da se uopšte izjašnjavam. Što se mene tiče, ja sad mogu da odem u Eteriku, ima crkva. Tamo malo dole kod bolnice ima i džamija, mogu da odem da se slikam i u crkvi i u džamiji. Ja sam neko koji je u Bosni bio eto, skoro 5 godina, nevezano za određenu osobu, nego nekako sve ljude koje sam upoznao od do i koji me podržavaju, bilo bi me sramota da ja sad se izjašnjavam zato što vraćam se u Srbiju. I ispalo bi sad zato što sam ja došao u Srbiju, u Beograd, da ja sad kao, ja sam, pa to i to. Razumeš? Ispalo bi sad da je mene sramota svih ljudi koje sam i upoznao i koji su mi poslali poruke, ljudi koji me podržavaju iz Bosne i koji su druge vere i odakle god da su, nebitno, meni bi to bilo kao da ja pokušavam da se ogradim od njih samo zato što sam sad došao nazad u Srbiju i nisam više u Bosni i nemam više nikakav kontakt sa Bosnom ni sa takvim sa određenom osobom i sad kao, aha, vidi, sad se vratio, sad baš odjednom sve to radi. Tako da neću uopšte da se izjašnjam, da budem folirant, neka ljudi tumače. Na njima je to kako ko hoće da tumači, neka tumači, u suštini bitno je da se poštuju, da jedna vera poštuje drugu i obratno, tako da što se mene tiče taj odgovor nikad niko neće dobiti. Dobro, to je lepa poruka da trebamo da poštujemo sve vere. Biljana, došao je sin kući, kako izgleda vaš prvi dan, šta ste mu spremili da jede? Da li to bilo onako kao što svaka majka uglavnom za svoje dete široka trpeza ili i kako ste opremili njegovu sobu, a ja pretpostavljam da ćete nas pustiti da vidimo i mi to. Pa naravno, otići ćete da vidite sobu, ništa nije specijalno, ali lepo, ali onako udobno. Svega moje slike po sobi. Ja sam nekoliko slika njegovih uradila, uramila, postavila, on kaže, jao, sada ja ne znam da sam neko ovde novi, ja bih pitao, izvinite gospođo, je li vaš sin živ? Toliko slika imate. Sve moje slike, ko je našao Bože, reko, šta je ovo, ja lazim u kuću. Šta si sve te slike stavila? I tako da, pa prvi dan nam je protekao, kako da kažem, onako malo smo spavali, koliko smo uspeli. I uglavnom smo, kako kažemo, lovili, jel? Nismo nešto posebno pravili. Danas Rozalija baka pravi supu. Pohovano mjesto, to što on voli, tako da, što jedva čeka da jede, jel? I juče smo stvarno bili onako u frci i danas malo blaže, malo smo se i odmorili i sve. Tako da, eto, danas će konačno da... David je neretko isticao tokom tvog boravka u zadruzi samo da on izađe da ga ja uzmem pod svoje. Jako me zanima šta znači to da ga uzmem pod svoje i kako će sad da izgleda naredni period. Sad će on mene da sluša. Sad ima još malo da se oporavi, da dođe sebi.
Ovaj, znam ja da je i dug period nije bio ovdje i da je ovaj malo sad zbunjen, sve to naravno posle, eto, 10 mjeseci u reality, sad sve ovo nešto novo za njega, ali opet treba da krene taj realan život, da zatvori tu neku, ta neka vrata gdje je bio, prošlo sve, ništa ga to ne interesuje, otvara nova vrata. Napolju je život, nije još on svestan koliko ga ljudi podržavaju, koliko je, ovaj, koliko je pametan, koliko je elokventan, koliko ga ljudi gledaju na kakav način, da od sebe može stvarno, jednostavno od sebe može stvarno da napravi onako nešto. I stvarno ja to i vidim u njemu i znam da hoće, zajedno ćemo, ovaj, tu će biti, ako on ima isto puno planova što je pričao, ali tu ćemo i zajedno, ja imam neke planove isto zajedno, šta možemo. Tako da mislim sada da on i ja možemo zajedno sve onako bratski da odradimo nešto, da jednostavno zapečatimo sve ove godine šta smo prošli, sve da eto, krenemo tu neku, neku novu našu sferu, da pravimo nešto naše i da eto, konačno ide sve kako treba. Mm-hmm. Dene, si ti očekivao pobedu? E kada si bio siguran da si ti taj? I da li si bio siguran? Znaš kako, očekivao jesam. Mislim, slagao bi kad bi rekao da nisam očekivao, zato što ono što je najbitnije nama u zadruzi, s obzirom da nemamo kontakt, osim kada dođete vi kao novinari i postavljate pitanja, nemamo nikakav kontakt sa realnim viđenjem publike. Mislim, pitanje je kad stignu, ti ne znaš nameru tih ljudi, niti da li će te isprovocira, da li te podržava, ti ne znaš zašto je neko to pitanje postavio, ali kad dođe za drugovizija, tad osjetimo sve. I kada god je bila za drugovizija, sam bio pobeđivao maltene na svim društvenim mrežama i na SMS glasovima, što je bilo i najbitnije. Tako da mi je to negdje davalo vetar u leđa. Posljednje je bilo karaoke, ono što je bilo. Tu sam odnao 3 ili 4 nagrade, maltene skoro sve. Ovaj, i onda sam osjetio, to je to, mislim, to je već finalni taj vibe. I Darko me pitao na intervju da li se promijenilo tvoj odnos sa zadrugarima, zato što nekako posljednje karaoke, posljednja ta zadrugovizija, gdje kada vide da je neko pobedio od SMS glasova, otprilike pretpostavljaju šta može biti, da taj neko može da pobedi. Ja sam rekao da ne osjetim još, jer tada je bilo malo turbulencije kod nas tamo dole u realityju. I onda sam počeo da razmišljam, pa to je to, nema šta. Međutim, dešavale su situacije, ajde možda nije to tako, opet mjesec dana realitya je funkcionisalo. Možda su mi zamerili ovo, možda su mi zamerili ono, dođu pitanja ovakva, osporavaju me na sve moguće načine, ljudi dole u kući, pokušavaju da mi sve neke, sve nešto možda loše što sam uradio, pokušavali su da naprave da sam najgori. Znaš ono, i to su baš svesno radili, i to svesno ljudi koji, čije reči odzvanjaju napolje. I ja sam to video, međutim, naravno, ja sam sve njih gledao kao da igram šah, ne može mi niko ništa, tako da sam osjetio ko mi šta misli i spuštao sam loptu negdje sam samog sebe i jeo par mjeseci zato što nisam mogao da kažem sve ono što vidim, a prikrivaju jedni od drugima svi koji su bili tamo. Tako da osjetio sam da će da pobedim, zato sam obukao onu majicu ispod majice, zato što imao sam neki osjećaj, ali nisam bio toliko siguran kao, e, ja sam. Mislim, ja to kažem, e, ja sam, znaš, ono, lažno samopouzdanje, neko sam morao malo sebi da dam i drugi koji su bili oko mene, zato što su oni to isto negdje slutili da će to biti ja. Znam, kad bi ja rekao, nisam ja, znaš, bolje mi da kažem, taj sam, pa da oni ćute, da mi niko ništa ne kažemo, da se foliraš ili ostalo. I onda sam ja odlučio da obučem majicu ispod zato što mi nekako govorilo. Ali do samog kraja mi bilo neizvesno. Davide, čija ideja bila za majicu? Čija ideja bila za majicu? Tu ispod što nosi? Da, da. Ne, nisam znao da će to da nosi. Niko nije znao. Ko je napravio majicu? A ne, to je majicu, to je sa... To je... Sa momačke veče. Ono momačko veče, kada je bilo... A to je još od momačke veče. Da, sledali, ja sam sačuo, ja sam rekao da ću tu majicu... Ja sam rekao, tu ću majicu doneti kući. Jurami ću tu majicu, Jurami ću Filipovu glavu u sobi. I ja se ne znam, to ćete vidjeti, samo da dođe malo sebi. To mi je bilo zato što piše nazad 2 zeta sezona 5, dok jednom ne smrkne, drugom ne svane. Ja sam morao da pokažem kome je svanulo. A zašto si prešarao Filipa na toj majici? Pa ne mogu sebe kad sam ja pobedio. A kako ću, meni je svanulo. Evo me kući, sedim sa mamom, sa celom porodicom. Meni je svanulo. Tako da to je bilo onako, imao sam neko foro za emisiju, ali smatram da ja kao pobednik više ne treba da pravim neke skečeve i da to radim, toliko da što se mene tiče, svoje sam odradio. Što bi se reklo, majke i snajke. E sad, bolna tema za Biljanu, rekla bih, do ovog momenta. Ali ono što smo vidjeli,
što smo videli nakon proglašenja, tačnije u finalnoj večeri, jeste da ste se vi lepo pozdravili sa Aleksandrom, pa možete mi evo dati kratak opis kako je izgledao vaš susret, da li ste razmenili koju reč, da li ste ugostili Aleksandru ovde i da li će... Pa da li je Snajka dobrodošla? Pa mi smo prvi kontakt što smo imali kad smo ušli pre same finalne večeri. Ona je prišla nama kad smo se videli sa njim. Tu smo se upoznali i sedela je par minuta. To je bilo finalno. Pre nego što smo ušli. I tu smo se upoznali, sve pa smo se videli na Bini kada je on pobedio, tako smo malo par rečenica smo razmenili. I po šta ja znam, mislim, ja je ne poznajem, slatka mi je ovako, lep su mi par, sad da li će oni opstati ili ne, to je na njemu. Ja nikad nisam, opet kažem, hiljaditi put se mešala u veze moje dece, nikad nisam se mešala. Verovatno sam se umešala sa Dalilom, ne bi ostali. Ali ja sam pustila, pa nek ide kako ide, jel? Tako da, naravno, kod nas su svi dobro došli, pa čak i ona ako bude došla, što kaže da je eno je spala u sobi. Naravno da ćemo je primiti da dođe sigurno. A da li će se nastaviti veza njihova ili neće, to ja prepuštam njemu. Tako da, eto, jedino šta meni malo, još nisam ni stigla s njim da pričam ništa ovako, malo meni jako para uši kad on kaže ponovo su mi otvorili vrata i ponovo su, on zna da on može, možda je to negde od svih tih godina i tog života tamo zaboravio, da on može... Nije, dobro, ja kažem, meni su bila otvorena, ali da, ne bi to bilo ali, tako da se nisu, znaš, da, bilo ali, bi skroz drugačije nego ovako, neko ko mi se sve jeste, namestilo dobro, da... Da jedva čekaju da dođem. Znaš, mislim, čekali su oni i tad da ja dođem, ali sve ovako nekako sam život je naneo to da sve to bude drugačije. Da, mislim, uvek je mogao doći šta god kad god, da li sam, da li sa njom, da li nebitno. Znači, uvek, moja deca, pogotovo svi, a moja deca pogotovo. Moja deca, šta god da se dogodi, da ne znam, ne pričamo 10 godina, na primer. Ako ti je sad nešto puklo, znači tu sam. I to nema, to je kod mene tako. Da, ja sam tu i ne mrdam nigde i oni mogu doći. Dene, koliko će ti sada biti važno mišljenje porodice kada je u pitanju izbor tvog partnera? Odnosno, kako sada gledaš na njihove komentare posle svog ovog iskustva koje si imao? Pa, Boga mi, bit će mi važno. Mislim, pričat ću sa njima, znaš kako, nekako uvek gledam da odluke donesem sam, ali da nekako pričam sa njima, da vidim kako... ljudi koje sad maksimalno verujem, da vidim šta oni misle, kako oni misle. Ne samo što se tiče ljubavnog odnosa, nego što se tiče i biznisa i šta obući i kako ću nekako da se konsultujem sa njima. Mislim da sam ja napravio grešku i da ne treba to više. Da nekako, imat ćemo non stop neko veće okruglog stola, tako da ćemo se konsultovati šta i kako. Porodični sastanak, da stiće pismo od velikog Dekija, tako da ćemo imati da rešavamo međuljudske odnose kod nas u kući i da li je nešto dobro za mene ili ne. Mislim da mi je to najbolje, nema potrebu više ni da srljam, ni da izmišljam ja toplu vodu. Oni su stari od mene, prošli su mnogo više nego ja. Da sam slušao u tom trenutku, ali šta ćeš, ja se tek ispilio malo, dohvatio se kamere, reality, nisam znao kako šta funkcioniše, pa ajde, ko velim, kako ko kaže, mislim to ispravno. E sad, neizbežna tema, moram da te pitam, vezana je za Šepak, odnosno za oca Dalile Dragojević. Tokom tvog boravka u Zadruzi, ja sam razgovarala sa njim, imali smo jedan veliki intervju u kom je rekao da će ti ostaviti kuću jer je kuća njegova. Kaži mi, da li ste se vas dvojica čuli, jeste razgovarali, šta ti imaš da kažeš tim povodom i generalno pretpostavljam da nisi stigao da vidiš sve te njegove izjave, ali bilo ih. Da, idi probudi kada dođe. I on spava kao to. Nismo se čuli, nema šta. Prepao si majku. Kako što kao? Nema šta, nismo se čuli, što bi se mi čuli. Nema potrebe za tim. Rekao sam da me ne interesuje ni kuća, ni ništa. Ne zanima me. Ni stvari, ni sve što je ostalo. Da ne nabrajam šta ima tamo, ne interesuje me.
Mislim, ja to, meni to ne treba. Ja sam rekao sad kad dođe malo da vidim stvari koje mi je David slao, koje sam dobio, ove sve stvari koje sam imao u proteklih godina, ono što valja vidjet ću nekom da dam, ono što ne valja ide ono, da se zapali. Tako da rešavam se svega. Neću da mi neko u životu kaže da imam nečije, bilo šta. Meni je poenta da krenem od nule. Sad sam kao ono beba. Puzim kroz život i hvala Bogu da sam stanem na noge, pa makar se teturao kilometar, ali ću posle kilometra da stanem kako treba, pa ću polako. Nema potrebe da uzimam ničije. I ja sam rekao, što se mene tiče, to je sve prokletinja, mene ništa prokleto ne zanima. Dakle, tvoja noga više neće kročiti u šepak? Ne, nema terije. Ma da znaš nešto što se sprda jučer, ako gledam sad, meni uvijek sve poistovjeti, ja šta god radim, meni uvijek prave pore. Ja sad uzmem da pijem sok zato što je neko pio sok tamo ili nemam pojma šta. Rekao, sam misli sad kao, ja idem u Sarajevo ili idem družim se sa Dinom i idem kod Dina. To će odmah da me poklope sa svim, tako da ću izbjegavati uopšte u Bosnu da kročim. Iću sve od svuda samo oko Bosne, u Bosnu. Pa ne, sprdam se zato što kao ja čim pređem granicu kao Bosna, to je to, znaš, aha, evo ga, lažo kao. Da. U Bosnu nećete, ali na odmor planirate da idete, je li tako? Ma nismo još ništa planirali. Rekao sam da... Ja sam planirao. Ja se raspadam ko Šumića tableta, ne znam gdje bijem. Tako pokušavam, ja još nisam svjestan ni da sam pobjedio, ni da sam kući. Zato što nije bilo ono 2-3 dana da sam povezao, pa znaš ono, pa sam se smorio, pa tražim mamu, pa tražim David, pa idem do babe. Nije bilo toga, nego ja se probudim, op intervju, probudim se, Beograd. Vratim se u 8 ujutru kući, ni ne legnem, već ustanem. Znaš ono, kako se bacim na krevet, tako ko u Nemačkoj da radim. Još nisam svestan svega, planiramo sve, ali ne možem da se isplanira zato što nekog ovih nedelju dve će biti turbulentno, znaš, gore dole. Tako da kad se to stabilizuje, onda ostaje pred nama. Mislim, bitno je da sam ja došao ovdje, da smo svi živi i zdravi, da smo svi na okupu. Hvala Bogu, vremena imamo, ne znamo koliko, ali ćemo se potruditi da ga potrošimo onako kako treba. Koliko taj turbulentan tempo, tačnije turbo tempo, mogu tako da se izrazim, deluje na tvoju i Aleksandrinu vezu? Koliko ste često u komunikaciji i evo ga. Halo, ej! Ja, čujemo se. U komunikaciji smo, žao mi je što juče me je čekala. Juče se, mislim da će dobiti upalu pluća. Čekala me je, pa 4 sata sigurno. Ali ja mogu, ja sam bio u emisiji, ne utiče na nas, non stop se čujemo, sinoć smo, do jutra smo pričali, dopisivali se i sad se čujemo. Idemo večeras u emisiju, tako da ćemo opet da provedemo vrijeme zajedno. Ne mogu ni sa njom toliko, zato što moja pobjeda iziskuje mnoge stvari. To je komunikacija sa medijima, sa ljudima koji su oko mene. Rekao sam da ja ne mogu da se zahvalim svima zato što imati 51% od 26, nas tačnije, ja sam imao 51, 25 ili 4 je delilo 49%, znači imali su 1,9, nije da sad nešto ću nekog da vam slučajno vama. Hvala vam što ste glasali, najjači ste. I ne znam kako da se zahvalim svima, osim da svako ko mi dođe i pruži ruku, moram da mu, ne da moram, nego osjećam se neprijatno, da li je neko poslao poruku ili ne, da je samo neko podržavao, da bi poslao tu neku pozitivnu energiju ili bilo šta, meni je to značilo u tom trenutku, zato što adrenalin te puca na maksimalno i svako ko mi priđe, moram da se odužim, da se slikam, da im pozdravim babu, dedu, tetku, da čestitam rođendan, na bilo šta, zato što smatram da je to negde normalno i to je jedino kako mogu da se zahvalim svima, a isto i kao i medijima koji su šta god da su pisali o meni, da li dobro ili loše, naslov mora da bude svakakav. Isto imam potrebu da svakom nekako izađem u susret, da dam intervju ili sliku ili nešto, da se zahvalim u tome biti u novinama i da mi se proprati sve. Opet nije mala stvar, ljudi su se lomili za tako nešto i ja sad kad sam dobio priliku da okrenem leđa, mislim da je to nepotrebno, je bilo loše s moje strane, tako da to je jedino što nas negde malo stopira da se viđamo, ali to će za nedelju dve da dođe na svoje. Život nastavljaš u Veterniku ili u Beogradu? Jesi razmišljao o tom? Pa u Veterniku. Ne bi sad odlazio odavde nekako kad izađem negde drugde, kuda sam u tuđini. Ja, mami, ništa milije. Jeste. Ja sam uvek nekako voljela da su oni tu. Šta god ideš, obaviš nešto, ideš tamo, ali tu si. Mm-hmm. Tako da je sad onako baš... Malo mi je i nezgodno što je ćerka radi u inostranstvu i to mi je onako ona isto bila. Ali dobro,
Neće ono još dugo, možda godinu dana da radi. Sad je Milica tu sad. Da, sad je tu Milica. Da, jedno od drugo se vrati, tako ti je to kod nas, znaš kao. Da, zato vas imam troje, dobili pa uvek je neko tu. Baka nam je i otkrila, mi smo bili juče kod mi smo bili juče kod vas, baka nam je otvorila vrata od vaše kapije, ugostila nas je lepo i ona nam je rekla da je deki sve unuke voli, ali on ju je najmiliji zato što je bio jako vredan kad je bio mali i sve kućne poslove obavljao i stalno je pitao bako ili ima nešto da se radi. Biljo, hoće biti posla u dvorištu i oko kuće i u kući za dekija? Hoće, naravno, kuća je rupa bez dna, pogotovo mi stalno nešto radimo. Hoće biti još jedan sprat. Da, to pa definitivno da, treba da radimo to, već odavno smo planirali, ali da, što se tiče toga, Dejan jeste, jako me nervira kad je tako provlačeno kroz medije i kad su neke određene osobe komentarisale da je on jedna velika lenčuga, da je ne znam ništa ne radi, da je na grbači, ne znam šta, to uopšte nije istina. Dejan je zaista neko ko je stvarno bio kao dete i vredan i moja mama od kad je otišla u penziju, onda se bavila cvećarstvom pa je često išla i na pijacu. Bio sam i botaničar. On je svašta, one venčiće za Ivandan i šta ja znam, uvek je ove takve stvari. Pa jeste, i onda ako je trebalo, pa da, kako evo, se neću sediti, ovo sam ja zidao. To je nešto dobit. Što je... Rušio garažu, ovo sam vam zidao, krov sam menjao ovde kada... Koje si zidao? Deje, hoćemo da kosimo, hoćemo. David uzme da pokosi travu, neće obiđe pauka, pokosi travu, da ja poslije. On ne voli to. Dejan je malo drugačiji i stvarno jeste bio uvek vredan i radio je, mislim, kad je trebalo, nije tu sad, ne znam ja, da mi imamo neke njive i ne znam šta, pa mora da radi fizički nešto, ali ovako oko kuće i šta je trebalo, stvarno jeste bio. I evo za kraj, pre nego što nas pustite da vidimo kako je mama to ukrasila sobu i sa slikama i bez slika, da vidimo sve, da proverimo, moram Bilju da pitam. Kada bi došao jedan od vas, od njih dvojice, krajem avgusta i rekao da ulazi u zadrugu 6, šta biste rekli? Ju, ne znam, sad si me zatekla. Čuvaj mi se, sine. Ne znam, stvarno, to mi je onako, mislim, rekla sam, nemojte više, molim vas. To je stvarno jako veliko opterećenje. Jako, jako psihički katastrofa. Ja sam neko ko stvarno ima i dobre živce i mogu sve da podnesem. I ovo sam bez bensedina i bez nekih zasmirenja tableta sve prošla, ali ne znam kako bi reagovala. Ajde, čujemo i njih dvojicu. Zadruga 6. Da, definitivno. Ja se već spremam. Nisam džakove hteo ni da otpakujem. Jedva čekam da uđem u zadrugu 6. Stvarno ima džakovi su tamo. Da, džakovi su tamo, da. Tako da, lepi Mića i ja prva dva takmičara. Hoću da stignem lepog Mića što se tiče. Da, kao si malo strašno. Nije, znaš kako, ja stvarno nisam dobro. Iscrpljen sam. 10 mjeseci mi je bio pakao psihički. I nekako, kad kažem potpuno ozdravljenje, mi je bilo i psihički i fizički. Sam se negde dozvao pameti. I ono što me negde, što sam morao da idem na kapiju, kapija terapija, negde i to sam izbacio skroz i sad šesta sezona mislim da bi me raznela, zato ne planiram. Mislim, ono što kažem, nikad ne reci nikad, to je kuća u kojoj sam ja pobedio, kuća koja mi je pomogla, televizija Pink, format zadruga, tako da ne mogu da okrenem leđa nikome, ali nekako ne vidim sebe u šestici. Ali si otvorio YouTube kanal, dakle, biće klipova. Snimao sam... a stari YouTube kanal, šta si s njim desao? Sve to izbosne. Sve je to tamo preko granice, ja sa dijasporom nemam nikakve veze. Ja sam svoje rekao, sam od nule kreće. Evo, imam 2-3 hiljade pratioca, imam jedan snimak i okačen. Snimao sam juče cijeli dan, tako da ću nekako da upakujem taj snimak da okačem. Moću sve od nule da krenem, pa ne mora ni da mi uspe. Ne mora da bude ni slično, ni približno, ali bolje mi je $10 mojih nego milijardu tuđih. Tako da, da, vidno da je pozitivna nula, a ostalo sve će ići kako treba. Tako da, krenuo mi je YouTube kanal, danas ću dokačim snimak, to je sad mi je možda i kasno, možda i nije, zato što sam marketinški rasturio. Instagram mi skače ko blesa, tako da mogu i sad dokačiti. Zapratila sam te, ti mene nisi videla. Sad ću, ne mogu, sad ću. Tako da, sve mi je neko krenuo, OnlyFans ću isto da skinem. Da instaliram. Mama neće proživjeti ovaj internet. Tako da, svuda ću da budem. Twitter, TikTok, YouTube, Instagram, OnlyFans,
i šta ću još? I stavit ću sebe na oglasnik. Strašno. Kupujem, svuda. Prodajem, svuda ću da budem. Ne, gde može da se pojavi moja slika svuda? Da ću da sve da iskoristim. Davide, ukoliko ti ponude dobru cifru, zadruga 6 daje ili ne? Ne, ja ne bih mogao tamo da izdržim. Mislim da meni je jako dobro na polju i dobro sam se snašao i super radim svoje posle, ulažem u firmu, imam još naravno šta planiram, hvala Bogu sve ide kako treba, imam pravo okruženje oko sebe, ljudi, napravio sam stvarno taj svoj neki život. Koliko ja sam se, znaš i sama da sam se jako slabo oglašavao, da sam se baš generalno povukao iz cele te priče, baš ono neretko kad je njemu najpotrebnije bila pomoć, ja sam bio tu. Sve šta sam radio, ja to nisam ni kačio, mnoge stvari, ništa, jer jednostavno me je bitno da on zna da sam tu ja sam uvijek bio tu za njega 24 časa, sad to što ja nisam kačio, sam davao izjavu šta sam ja uradio, slično, mene to nije zanimalo, jednostavno sam se povukao i mnogo mi je lepo sad, iskreno, ovaj moj sada svet što sam napravio, moj život i sve, uživam u njemu, neko napredujem iz dana u dan i nikad sretniji nisam bio, nikad sretniji, tako da stvar, mislim, isto ja sam probao tamo, i lepe i ružne periode, to prođe, opet 10 mjeseci sam bio prvi put tamo, to je velik period, svašta se desi. Ali mislim da eto, napravio sam nešto od sebe, tako da ne bi stvarno više. Dobro, ovo je, mislim, i najbolja poruka za kraj, da ste srećni, zadovoljni, nasmejani i hoćemo u Hrvatsku na more ove godine. Hoćemo, da. Idemo u Crkvenicu. Čuo sam da je tamo letovanje top, tako da mislim da mogu da nam sredim i smeštaj, da ne plaćamo ništa. Biće interesantno, ide nek ti ide cijela ekipa, idemo svo troje. Pa može. I mačka. I mačka, da. Ajde, pre nego što odemo u Hrvatsku na more, idemo prvo da proverimo kako izgleda momačka soba. Ne, ovo je soba kao za predsjednik, ovo samo slike. Dejanove slike, ovo je da. Moje freske kao. Da. Rekla bih da je David malo ljubomoran. Ja nikad. Znaš kako, ja sobu, mama je spremila tu sobu onako da ja mogu da dođem, nekako je to na, onako otprilike za prvu ruku. Ja s obzirom na YouTube, na to što hoću nešto da pokrenem između ostalih biznisa, moram sobu da hoću, već sam pričao s njom kako bi produžio, šta hoću da uradim, treba da napravim taj neki gdje će mi biti samo kao kutak gdje će biti kompjuter, gdje će biti sva ta neka oprema, naučnička soba, ono, Dexterova laboratorija, da mi nekako sve bude na dohvat ruke, tako da ću to nekako... Televizor, ono je kupiš, ti ide onako onaj veliki strio, ona znaš... Ne, ima onaj novi kompjuter, ono kad sedneš u fotelju pa ti se spušta na ekran. Dobro, dakle znamo gdje ćemo potrošiti 50.000 eura, vidim. To će biti uspored, to će biti nešto sa strane gdje ću od Instagrama i YouTube-a da ulažem u to, a pare na koje svi... Mislim, nagrada koja je, to će da ide baš u ozbiljan biznis koji može da me pokrene, ono, da ugradim sebi turbine, da idem sve brže i brže, tako da nadam se da se lansira.